Saša Poparić postaje heroj jedne hollywoodske priče kada je u naselju Brentwood u Los Angelesu spasao dvogodišnju devojčicu i njenog dedu. Požar koji je izbio na 11. spratu širio se neverovatnom brzinom, ali njega to nije sprečilo da izloži svoj život opasnosti kako bi pomogao drugima. Ja sam dobio poruku od komšije i svi sticaji okolnosti su ispali na kraju da sam i ostao u zgradi i da sam bio u tom trenutku jedini prisutan koji mogu da pomogne toj familiji. To je crn, jak dim bio, da nisam mogu ni da gledam. Tako sam samo stavio mokri peškir na usta i jednostavno žmureći sam išao kroz te stepenice par spratova. Umeđu vremenu dim se tu raščistio u tim stepenicama dovoljno da ja mogu da vidim šta se dešava i tu sam ih zatekao jednostavno nepomično ležeći. To je bila katastrofalna scena. Dograbio sam, ja nisam niti neki doktor, niti bilo šta. Jednostavno, kako god sam znao, jednostavno dao sam je neko usta na usta, na nos sam je disao i on mala je posle nekih 10 sekundi otvorila oči. I tu sam shvatio da je faktički da sam je vratio nazad i onda sam je odneo na drugi sprat i vratio se nazad po dedu. Slučajnost ili sudbina zauvek je spojila porodicu Geršković i Sašu Poparića. Ali scena ta neka je bila glavna kad sam je otišao sutradan u bolnicu da ja njih vidim i mislim to je bilo neopisivo. Ta cijela familija, njih jedno 10-ak je trčalo prema meni. Niko me nije znao, svi su me grlili, plakali. Mislim, bilo je vrlo dirljivo. Bio sam pun ljubavi, pun energije. Razmišljajući da ja to nisam uradio, da sam bio ignorantan i da nisam otišao da pogledam tu familiju, nego da sam gledao samo sebe i da se nešto desilo tom detetu i ne znam da ja bi to nosio do kraja života na duši. Nakon višečasovne borbe oko 200 vatrogasaca je lokalizovalo požar i na svu sreću nije bilo teže povređenih. Uzrok požara još uvek nije poznat, a šteta je procenjena na nekoliko miliona dolara. Trenutno stanje dvogodišnje devojčice i njenog dede je stabilno. Za RTS iz Los Angelesa izveštava Sonja Milenović.